Evo ga, Angel Jovevski ponovo na sceni, ima 22 godine, dolazi nam iz Radoviša u Makedoniji. Marija Šerifović mu je mentor. Ovo je jedna stara, dobra pesma, Stanica Podlugovi, Zdravko Čolić. Ovde su 3 drugara koja navijaju za Angela. Ajde polako. Ste dobri? Jesmo, super. Zima je bila sa puno snijega, čekao sam za travnik vezu. Bravo, bravo. Stresla je snijeg sa plave kose, čekajući voz za brezu. Zima je bila sa puno snijega, vozovi mnogo novih lica nose, ali nje nema da kao onda strese snijeg sa svoje kose. Ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, al vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. Ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, al vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. Vozovi idu danju noću kroz podlugove, kroz podlugove. Idu kroz podlugove ti vozovi, jel? Lepo, Stalno, nestaju, ono samo idu. lepo. Da, dobro. Ovo je bila balada. Sad malo brže. Malo brže. Koliko brže? Malo više, malo više. Milimetar brže, a? Aha. Mora daj Koliko? muznicu! A, nije, malo više od milimetra. Željko Joksimović. Nije mogu da dođe on, pa je sad tu on. Da ga menja. to. Aha. Onda Angel menja Željka, jel? Zamredno. Sad da vidim kako će iš publika ustaje na noge. Sad mu je bitno. Samo da znaš, sve može da se pripitomi, Bravo, a lepši su ti divlji konji. super. Ovo ti nije muška laž. Tako je, cepaj ga, daj energije, majka. Samo da znaš, i noćna straža jednom zaspi, a mora ide te odrasti. Ti meni uvek pripadaš. Tačno, ali dosadno. Idu ljudi, sele laste, s nogu neki te počaste, nek sve